mein Bruder wohnt. Drauf, ohne drauf. Pionir ovaj tog žanra u brodu. Nemoj čuje se. Daj li stiču tu već jer imam peta. A? Daj jer je vičer bio revoltiran i cijelo je na podiju. Opet neki malac. Kake su sad to ribe? Isto vidak, samo... Kucurite! Ne trebaš da neko nešto vam pika je početno. Kao nosim kuću, da, malo dono kuće će.